I zato sam ja napisao. До края, молим те, свой меморандум сам написал вакво. Контрреволюција у овој нашој земљи изведена е потпуности до края, а њени изводјачи су неки јако званични људи који су се на овој нашој мајци домовини до сада редали више пута. Молим те, они се и далје редају јер им уопште не сметају човече. Нико им не смета. Алло! Я! Алло! Кушаешь да тебе? А ты си Бошко? Па что причаш албански на нему је? Алло! Па ти албански рамадан српски? Овде се на Косово, не зна ко ће... Jeste, ko će... Alo, molim? I ti si ilegalac. Jer bežiš u Srbiju. Pa i Kosovo je Srbija sve veće. Pa Beograd nije na Kosovo, to zna i mali deca. Ali bit će, ko je rekao? Pa ne daj Bože da se to desi. Kako... Alo? Pa Hrvati daju podršku toj tezi, tačno. Ko je to rekao? Hade, alo? Hrvatska do Zemun. Vojvodina do Pančeva. Kosovo do... Pa šta ostaje Srbije? Molim? Reka Sava i možda mesna zajednica za uspomenu. Molim, Bosanci, zašto su streljali? Kaže, ako se Bosni otkači Hercegovina, nema više ko da vlada Bosnom. A Hrvatska cela ide u tri... Koliko puta? A u tri dela. Najvažniji hrvatski deo srpski, ko ti je to rekao? Ako Hrvati izgube liku, Hrvatska nema lika uopšte. Idu u tri lika. Gde da idu? Da idu u Zavice. Otkud Hrvatima Zavice? Alo? Pa to je Austro-Ugarska bila. Alo? Hrvati da idu u Krapinu. Što se tiče pravih Hrvata, svi mogu da stanu na tu lokaciju. Tačno. Alo, ti, pa šta ti da ima da ide, pa šta znam da ide, tačno tamo, pa ne znam, nema druge lokacije. Ma kakav Beograd, alo, neki da veza, šta ideš za Beograd, da smo, da je bilo koristi, već bi bilo koristi od Beograd, jel tačno? Pa ste videli šta se priča čoveče? Ovaj glavni srpski lider u Hrvatskoj rekao da su Srbi lud narod. Kako neće biti kad ih vodi psihijatar sa veze. Ali još je teže u Srbiji, njih vode pacijenti. To sam pročitao tu, molim, tu literaturu ima, nisam ni zarekao na pamet. Ali još uvek tu je najveći problem. Zna se šta se dešava. I dan danas pozamljujemo pare 45 godina na zapad, pomažemo tamo neke na istok. Jel tačno? Neke nerazvijene, nedovršene, gledajte, nerazvrstane, nepofatane. Jeste 40 godina fatamo po Africi prijatelje u mrežu, jel tačno? Ovako... Mislim, nemoj da mi daješ sa pljeuznisa, molite. Tako ste davali svakome, pa ste ga posle... I on, šta je smešno? I onaj kad je pričao, slušajte, kad se vraćao, slušajte, pa ja sam impresioniran, kaže, molim te ovim nesvrstanim tamo, bogate.
Pa kaže, to je jedan jako nesvrstan narod, jednom se rukom drži za granu, drugom maše, kaže, jes. Tako je, šta je smješno, tako je u Tiranu 40 godina bilo. Mi u Tiranu njima podršku, oni nama držku. 45. godine smo opremili armiju komplet. Albansku, komplet. Od glave do pete, još smo im dali dva školska aviona. Kad oni sutra dan htjeli da nas napadnu sa njima, čovječe. Međutim, oni znaju šta hoće, nemoj da se smeš, ništa nije smešno. Ja sam ovdje slušao njihov čuveni 8. kongres, vi se niste sjetili toga. Kad je sve ovo počelo i oni su zvanično rekli. Gledao sam, puna mi je kuća bila Srbica, Crna Gora, Albanci, Turci, Hrvati, svi što živimo na Kosovo zajednički, došli i moja čerka Nezmija i njeno društvo, komplet. Ja kažem Nezmija dušo, znamo sad šta nam misle iz Tirane. Od uvek tiranski, da vidimo šta mi njima mislimo. Kaže, kako da to znam? Pa kako da ne znaš, uključi neki drugi radio stanicu. Kaže, pa kako tata bolje se čuje Tiranu Prištinu nego Prištinu Prištinu. Ja kažem Makedonci, Bože sačuvaj, Skoplje ne razumem. Evo ti kažem, Crnogorci su blizu. I oni su ovako otvoreni, jeste. Dok ih ne zatvore. Kaže, radio Titograd, tata, ne možeš da čuješ ko ne dođe lično pod prozor. Kaže, Beograd daleko, ne mogu da ga fatam. Zagreb kojde ne fatam, Ljubljana tuđa stanica. Pa kažem, Bosanci imaju svoj program. 24 časa Bosanci, samo ne um. Kaže, tata, samo Novi Sad imamo isti status. A možda i malo nešto niže. Kažem, Novi Sad, nemoj da fataš. Zašto? Neću da ti rečem, ali vama ovo ću. Jer Novi Sad ima frekvencije tačno koliko mu treba za lijeve Srbe. Ja kažem, dete, ima televizor, drugi kanal, ova najljepša jugoslovenska emisija, Hit Parada. Da gledamo još neku godinu dok smo u sastavu. Da se radujemo zajednički. Kaže, tata, glavni hit na Kosovo, na drugi kanal je Hođa. Još uvek emituju iz Tirane svaki dan tri puta ko tablete prejela da nam bolje uđe u mentalitet, jeste? Ja uključim, pogledam Hođu, ko što vas vidim, nanom ujebem, iako mi nešto lično dođe. Lep Hođa, znaš kao, kaže, mi smo odlučili da se napravi konačno velika Albanija. Da fatamo komplet Skadarsko jezero sa širom okolinom, preko Cetinja do Nikšića. Međutim, taj Nikšić ne sme da uzme. Boji se neka žuta greda, kaže, tu su uvek ukliznu Crnogorci. Crnogorci su najmanji narod, a uvek imaju višak ljudi da ga bace u provaliju. Međutim, vama je smešno, ali kaže, što ne fatamo Crne Gore, nadoknadit ćemo od Bosne, tek toliko da nas i Bosanci osete, a inače njima dugo treba da on nešto osete. Međutim, što je najvažnije, kaže, da rečem, Hrvati, Slovenci ništa ne osjećaju. A mi se useljavamo, na primjer, kaže, u Sloveniju, od Poreća do Ljubljane ne može niko da poreće da nismo zaljubljeni u njih sa svake strane. I kaže, ako se ovako nastavi, mi će njima toliko da uđemo vnutri da ne mogu da nas izvuću u oštaj. A Hrvati su posebna priča. Odmah su ponudili alternativu. Srbi ne daju republiku, ali oni su odmah dali trg republike za posetak. I zato smo mi njima sve revanširali komplet. Oko 100.000 komada nas ima sad u Zagreb. Njihova glavna ulica Tkalčićeva počinje s nama, pa tek onda s Hrvatima, ako ih bude. I ako se kaže ovako nastavi, mi ćemo Hrvatima isto ko Srbima jednoga dana otvorimo jedno veliko Kosovo. Mislim slastičaru, nismo se razumeli. Jer Hrvati nas puno vole, jer imamo pre svega bolje koljače od njih. Tuljume, bakljave, arasnice, tako slično. Onda se prebacimo na Veliku Srbiju, cepamo Kosovo komplet, tu nešto, ništa ne ostavljamo nikom. Iako Srbi 2-3 godine viču svaki dan Kosovo dušo srpskog naroda, onda ste vi Srbi tu dušu davno ispustili. Od Makedonije fatamo koliko nam najviše odgovara, jer kaže, od te Makedonije svak fata koliko kom odgovara. I na kraju, kad se napravi ta čuvena velika Albanija,
Πάντα μη ζαποσέτα γαλδίτσε μου επώνοδον. Και κάζε κατ' σε να πράβει βέλικο Αλβανία, ούσμε σε ζάσταβα, στάβει σε να προκλητείε, δά σε να ζα σφά βρεμένα στα ευέλικο Αλβάνσκο. Δά ε προκλητ σβά κόνα μπούτε σμέτον. Боже сачувај, у то време, кад је ово све почело, нико није у нашој кући протестовао, ни Србини, Хрвати, ни Црногорци, ни Албанци, ни Босни, нико живио. Тоа се, само се диго, мислим, неки Црногорец онако случајно каже, па зашто ти, каже, Албанци не се ништа да фатају Словенцима, тога мучи. Онда се дигне други исте памети, каже, нека њему Словенци лепо дају трст. Каже, шта има да дају кад ми узимамо своје ручно. Kad se pomenu trst, skoči naša mladina, kaže, ne damo trst. Trst je naš! Ja kažem, zašto mladinci ne date trst? Kaže, a gde ćemo da kupujemo Lji Kuper? Tada je sve počelo. Moja čerka, vidiš, moja čerka ustane, kaže, Srbi, Hrvati, Crnogorci ostali Hrvati, mrš na polje. Jeste, Srbi, Crnogorci, ostali Hrvati, mrš na polje, takvi prijatelji nisu potrebni koji nemaju stav da odbrane svoju zemlju. Ja kažem, dete, nemoj da mi teraš takve prijatelji iz kuće. Kaže, nisu mi potrebni. Hođa ima stav u svakom slučaju, a vi ni u jednom. Ja kažem, slušaj, dete, ako nastaviš sa tom podrškom, ja mogu da te prebacim u taj njegov socijalizam. Tamo nema Filips, nego sve direktno. Kaže, tata, ako ti meni ništa ne veruješ, molim te, uključi Filips. Svaki dan možeš da gledaš šta se ovoj zemlji misli. Direktno ili izravno kako hoćeš. Jer ja sam pao iz srpskog, ali sam položio hrvatski iz prve. Ja, ja uključim. Slovenac uvek prvi. Kaže, Slovenac, mi smo jako tragičan narod. Jer, kaže, živimo sa vama južnjacima, jer, kaže, mi Slovenci radimo na moderne kompjutere, vi južnjaci još na zastarile komuniste. Socijalističkog tipa, to isti slučaj. I poče čovjek da plaće, onaj reporter veli, pa zašto plaće Slovenac? Kaže, JNA ne da da se otkačimo. Ja kažem, što tiče JNA, vi ste potpuno otkačeni. Ali će da vas prikaze. Ja odmah zovem, kažem, ne zmija dušo, zašto ti mene tako upornički lažeš da Slovenac ne zna šta hoće? Kaže, tata, nisam ja tako rekla, Bože, sačuvaj. Slovenac samo mene neće, njemu su, kaže, dosta Bosanci, jer, kaže, Bosanci to su slovenački Albanci, oni će njih da dokreće. Samo pušte Bosance. Ja kažem, pa onda fataj Bosanca kad je tako uporno, dugo može da izdrži. Što, njega ne fataš? Dok se ljudi pojavi Bosanac, otkud taj na drugom mestu u našoj zemlji, to niko ne zna, a i on nije svestan. Kaže Bosanac, ja ništa ne znam. I neću u to da se mešam. Kaže reporter, pa kaže, ko je umešan, reci. Kaže, u sve je ovo umešan Ercegovac. I kaže Bosanac, neću niko da mi pipne Bosnu odavde do jajca. Pa šta da ti pipnu, kaže, ono što je iznad jajca. Pa šta iznad jajca, kaže, Srbi, Hrvati imaš, koliko hoćeš. Oni su ga prevazišli, jeste. Dok se pojavi Hrvat iz čista mira, hajde da ludujemo obe noći! Ja kažem, ako spušti, ufati brata Hrvata. Kaže, tata, zašto baš njega? Hrvat zna da sačuva svakog svog čoveka.
Znaš kad je počelo kod njih, kad su spasili onoga kome spasa nije bilo nigde? Pa kažem, kako ga ne znaš koji je slučaj? Pa onaj slučaj. A, tačno, Artur, tačno, vidiš, znaš. Jesu. Slikajte njega, on je pravi čovjek. Jesu. Kažem, ne razumem. Ja kažem, kako ne razumeš kad je svakom bilo jasno? Pa ne razumem. Pa jesu li zvanično rekli na televizor kad niko ne smeo da šušne? Zartuković, taj čovjek je jako toliko mnogo bolestan da ne može da izdrži da ga ubiju dok ne umre. Ti se sad tek setla, vidiš da si bosana, Saša. Molim. Crna Gora, stačno. Stačno. Nas kriza jača! U krizi svi su naši zahtevi ispunjeni, samo leba nemamo. Ja kažem, ne zmija dušo, pate Crnogorca, to je najlepši čovjek. Kaže, tata, Bože, sačuvaj, lepota je prolazna. Kažem, zašto da ga ne fataš? Kaže, lepota to je jedina karakteristika novog crnogorskog rukovodstva. Svi su lepi, drugo ništa nemaju. Ja kažem, kad ti otac kaže ima da fataš. Pa zašto? Kažem, zato jer Crnogorac je mentalitetski najbliži nama. Kaže, ne dolazi u obzir šta će mi dva mentaliteta u istoj kući. Ali ljudi, posle Crnogorca ne sme u televizor niko, Bože, ni jedna reč. Niko da uđe, niko ništa ne priča. Dok odjednom ne može da se čeka, odjednom vidim u nose čoveka ovako treša, ovako. Ja pogledam Makedonac. Ni jedna reč, ja ovde pojačam ton, ništa. Ja ustanem postepeno, da ne reme, kažem, ne smija dušo, dođe vamo. Taj čovek ti je jako blizu, ništa ne priča, neće da ti smeta. Kaže, taj ne priča, ali me od uvek smeta. Za Makedonce i Jugoslavija priča. Makedonce i Jugoslavija brani, on se jedini brani od nje, naročito od nas. Kako da ga fatam? Ko je rekao Lala? Lala ne ulazi, gospođo, više uopšte. Lalu uvodi Srbin, tačno. Nema više, jeste. Jeste, kaže Srbin, ulazi Lalo, nanu ti jebem. Kaže, Lala, zašto mi jebeš? Pa ti si moja nana. Kaže, Srbin mora nekoga. Kaže, pričaj, Lalo, po novom ustavu, nanu ti jebem. Kaže, šta da pričam, kako sam ti ja rekao? Kaže, Lala, Vojvodine će biti, ali nas više nikad biti neće. Tako, Lalo, dalje, nanu ti jebem. Kaže, i Kosova će biti, ali će ih i prebiti. Dalje nanuti, kaže, i Crne Gore će biti, možda i nje neće biti, zavisi hoće li se osloboditi ili će se i ona prisajediniti. Dalje, Lalo, kut je to rekao nanuti, kaže, tako se priča u zahodnoj Jugoslaviji. Pa pričaj dalje nanuti, kaže, Srbine, pa reci ti, reki, reći, nemoj sve da stršaš preko mene. Ustane Srbin, kaže, ko sad kaže, ko sad laže, Srbija je mala, nije mala sa Crnom Gorom, ko dva oka u jednoj glavi. Upada neki Cetinjan i kaže, onda ti ne vidiš dobro na jedno oko. Ulazi neki čovjek i viče, ju. Ja mislim, reklama Kragujevac. Jugo. Pa samo da rečem jugoslovensko, mišljenje, napolje, kaže nanuti, evo ovo je emisija, svak ima svoje zasebničko mišljenje, bez jugoslovenskog, napolje. Čovjek izađe, ja ustanem, kažem, ne zmija dušo, molite tvoj tata ovako lično, potrči za tim čovjekom, to je posljednji slučaj da se ufatiš za njega. Taj nije nigdje umešan, nikom ne smeta, a neće dugo. Kaže, kako? Da su srećima neće dugo, kažem, lepo. Jugosloven je prošlo 70 godina, što znači jednom nogom je u grob, ti mu drugu taliznaš. On po zemlju, ti na njoj za sva vremena. Kad tog časa skočiše moji sinovi, kaže, za koga da usrećiš dete? Da daš dete za Jugoslovena, pa znaš ti ko je taj čovek? Jugosloven nema
ni kuće, ni imanje. Jugosloven nema pokrajinu, a kamoli Republike Jugosloven, po to ti je čisti ovaj slučaj i Palestinac. Tačno. Onda se ona onako streši na mene, kaže, tata, jel ti vidiš da meni ne preostaje ništa nego da fatam jedan čisti domaći republikanac, jedino republikanci na Kosovu ginu za ono što traže. I oni jedini u ovoj, znaju, u ovoj zemlji do kraja znaju šta hoće. Jedini. Pojavi se republikanac, nikoga ništa ne pita. Mi će da pobedimo kad tad, a naročito sad. Mene ljudi ovako prevari san i ja ljudi onako sanjam kao da idem za Beograd kod onaj čuveni kum presednik da mu nosim neki teški poklon sa Kosova. Otvori se Beli dvor i ja pogledam. Kad molim te unutra, kuma čisti dvor. Ja kažem, mjerdita kum Jovanka, kažem, mjerdita Latif, mi to ovdje jako nemilostavno čekivamo. Ja kažem, molim te kuma samo da me da šalješ kod kum presednik. Gde se taj čuveni čovjek nalazi? Kaže, na istom mjestu ne mrdam. Ali taj ne voli niko da ga smeta, kaže, jer čita najnoviju jugoslovensku statistiku. Ja uđem pravo, mene stvarno niko ne smeta, ja uđem kod njega, stvarno čita čovjek. Ja kažem, jer ti takom presadnik, i bacim mu ja onaj teški poklon. Kad iz tog poklona ljudi ispadne svašta, a naročito neke velike crvene kosovske jabuke, ovako velike, naročito s jedne strane crvene kao krv ovako. Njega nešto privuče ona jabuka, pa je uzme, pa se primakne meni. Latif, molim te kum Latif, mnogo mi se trese, kaže iznad glave, šta se to dešava sa našom zemljom i u bližoj okolini. Ja kažem, u bližoj okolini ubili su ti Čaušesku. Kaže, kako? Ja kažem, lako. Znači, socijalizam je načet. Kažem, nije načet, nego potrošen komplet. Pa koga čuva u našoj zemlji? Kažem, niko osim veliki Srbi. Kaže, za koliko su Srbi veći? Tačno, za koliko si ih ti skratio. Kaže, pa šta u tom slučaju rade moji Hrvati? Kaže, kume, tvoji se Hrvati bude. Kaže, tu ste se mnogo prešli. Hrvati su uvek budni, samo ne treba da ih se pušti da ustanu. Jer samo, kaže, ako jedan ustane, svi mogu da se dignu. Kaže, Ljati, pa šta rade Slovenci? Kažem, za njih se ne sekiraju. Jedino Slovenci u našoj zemlji prave socijalizam po meri čoveka. I tu ste se prešli, kaže, onda će to da bude neki mali kekec. Kaže, Latif, šta će biti kad je tako počelo s našom Bosnom, gdje nam je ostalo jedino jajce. Ja kažem, kume, kad dođe do Bosne, znaš šta će da bude. Kaže, šta? Pa kažem, ništa, pojeo Vuk Tuđman, ako Tuđman ne ubije Vuka. Kumljati, pa šta će da bude s našim Kosovom? Ja kažem, kum presednik, nemoj da se sekiraš, molim te, jedino tebe i nas u ovoj zemlji čuva armija. Kako čitam najnoviju jugoslovensku statistiku,
ova će zemlja da ostane baš vama, kumovima. Kako to misliš? Pa lepo, kaže. Kad se dogura dokle ste vi dogurali, biologija pobeđuje ideologiju. Ja ustanem da pobežem, da javim da će da pobedimo. Kad on me ufati u onom mraku, kaže, Latif, molim te, nemoj da ideš. Pa zašto? Kaže, znaš li da mi niko ne dolazi osim vi sa Kosova? Ja kažem, to nas Srbi šalju na nu i jebe. Ja se čoveče probudim i odlučim da više nikad ne sanjam ništa tako teško, jer taj san sa natalitetom, a naročito mortalitetom, ne mogu nikako da preživim, čoveče.